Prošle godine je jedan pogon kompanije TGRF, trenutno radi 60 radnika, negde do 1. maja treba da se uposle još 40, znači 100 radnika. 100 radnika radi u kompaniji Trentex, tako imamo neke pregovore, evo sutri preko stranu dolazi neki investitori iz Turske koji žele da grade u našoj industrijskoj zoni Murica 1, tako da eto i pored ove teške situacije očekamo da ove godine uposlimo još određeni broj ljudi kako bi se ta stopa nezaposlenosti dovoljena na neki Normalno nivo imamo tu najavu o realizaciji nekih krupnih velikih infrastrukturnih projekata, pre svega mislim na rekonstrukciju vodovode mreže u gradskom delu 28 km će se rekonstruisati, rekonstrukcija doma zdravlja, rekonstrukcija ulične, kompletno ulične razrede, tako da ono što smo zaplanirali mislim da ćemo se piti da to realizimo do kraja ove godine.